Dobroveče, konačno plus u Beogradu. U ovom trenutku 1 stepen, a meteorolozi za sutra predviđaju čak 7 stepeni. Ipak zimske nevolje još uvek nisu prošle. Bez namere da nevolju merimo, ovu Beogradsku hroniku počinjemo iz prihvatilišta za decu. Hladno je u prihvatilištu za decu. Deca ovde uglavnom borave u jaknama ili ogrnuti ćebadima. I ovo je treći dan kako grejanje u prihvatilištu ne radi, kaže nam direktorka. Prvoga dana grejanje nije bilo u celoj zgradi. Juče grejanje nije radilo na prvom spratu, a danas je hladan drugi sprat ovde gde se nalaze spavaće sobe i prostorije za dnevni boravak. Ovde se nalazi radijator na struju preko kojeg se greju u prihvatilištu, ali ovde je toliko hladno da je zaista teško ne biti u jakni. U beogradskim elektranama nam kažu da znaju za problem i da su juče njihove ekipe bile na terenu, ali da je ovde problem sa unutrašnjim instalacijama. Direktorka prihvatilišta nam kaže da će ovom problemu obavestiti Sekretarijat za socijalnu zaštitu kako bi se ispitalo da li je kvar na unutrašnjim instalacijama. U prihvatilištu u ovom trenutku boravi 19 dece. Očekuje se da će još 4 doći tokom večeri. Kreveta nema dovoljno. Ovde ukupno ima 16 kreveta. Problem, kako nam kažu, rešavaju tako što rođene braće i sestre stavljaju da spavaju zajedno kako bi bilo dovoljno prostora za sve. Tokom proteklih ledenih dana, čak 7 mališana policija je dovela sa ulice. Kažu nam da su bili i gladni i promrzli. Nadamo se da će se problem sa grejanjem što pre rešiti, jer je ovde već nekoliko mališana prehlađeno. Prihvatili što nam još kažu da im je najneophodnije voće, kao i vitamini za decu zbog gripa, ali da su dobrodošli i hrana sa deklaracijom, kao i topla odeća i obuća. Dakle, čuli ste, ako ste u prilici da pomognete, možete. Čuli ste šta je najpotrebnije prihvatilištu. Evo šta još gledate večeras u Beogradskoj hronici. Njihov posao je da sve bude u redu i na minus 10 i na plus 40. Da li znamo kako im je? Ispred kojih radnji su bili najduži redovi ovih ledenih dana? Gost Hronike, Vojin Ćetković. Kada je u stanu toplo, kada ima vode i struje, niko ih i ne pominje. Njihov posao jeste da sve bude u redu. A kada nije, za njih nema ni radnog vremena, ni ledenih dana. Upoznajemo vas večera sa njima. Jesu li pasi uslovi ili nisu? Jesu, kako da ne, hladnoća, vedro, sibirska zima. Ove rukavice hladne kao zmija. Jesu, ali spašaju. Hladno je, lepi se ruka za metal, ali nas ne može ništa zustaviti. Pričamo sa ekipom vodovoda koja otklanja kvar u Šafarikovoj ulici u centru. 2 dana im je bilo potrebno da ga lociraju, a brzo će ga otkloniti. U rupi je toplije. Ali treba doći da se iskopa. Treba se iskopati, sve se zamrzlo, mašine ne može da kopaju. Građani moraju da dobiju vodu jer smo i mi građani isto i mi želimo da i mi imamo i oni isto tako. Ugrej nas malo čaj, malo kafa. Gde nabavite čaj, kafa? Ne verujem da je iz firme, snađete se. Snađemo se. Komšije donesu. Komšije, komšinice. Najgore što zaledi taj šljunak što posle mora zatrpamo taj rov. Kažu pola prikolice se istovari, pola ostane. Ništa, pola ostane. Rov se ne zatrpa do kraja, to označimo koliko znamo i umemo i to je to. Greve. Ali treba doći do nje? Treba doći do nje otvoriti pa onda sanirati taj kvar i to. Nije lako, kako izdržavate? Pa izdržava se, ono što kažem, malo vremenski uslovi nisu baš najbolji, ali radi se. Nema da ne može da se odradi, mislim, jedino uslovi. Ova hladnoća, evo kao što možda sad bilo. Možda samo produži vreme, a ne. Vreme o poslu, a inače svaki posao, mislim, evo ja radim 20 godina u toplani. Znači, uvek smo završavali posao. Bar na oko ili u pristupu lakše je radnicima elektrana, jer su tople cevi, ali one se brzo isprazne i ohlade, a trebalo je skloniti i parkirana vozila u Bledskoj ulici gde je pukla toplotna cev za 5 zgrada. Unutra kad se uđe u kanal ima, kad je ovako toplo vodi ima svojih 70-80 stepeni, malo je napolje hladnije, ali u principu... Ta promena jako da. Toplo, jako hladno, šteti. Pa onako, pomalo, ali valjda godinama, za sad ne osjećam ništa. Sinoć smo bili, na primjer, na Dunavu, gde je bila velika havarija. Ljudi su iznosili čaj, te tople napitke radnicima. Prilazili su, pitali su, jel treba nešto. Ljudi su svakako jači od zime.
Kaže Dragoljub Đokić iz GSP-a, rukovodi timom od 250 radnika koji popravljaju šine, skretnice, elektromrežu i instalacije u zgradama. I rukovodioci rade u polubaraci staroj 125 godina, pa se ne zna kome je teže, njima ili ljudima na terenu. Veliki je problem stići po ovom vremenu do mesta kvara i obezbediti da mesto kvara bude pristupačno, da može da se priđe, da se radi. Sve ispod nula je niska temperatura. Zbog hitnih intervencija nema temperature na kojoj bi se potpuno zabranio rad. Ali trudnice, recimo i mladi od 15 do 18 godina, ne smiju se izlagati niskim temperaturama. Zaposleni moraju biti upoznati sa štetnim posledicama od hladnoće po njihovo zdravlje. Mora imati zaštitnu opremu. Zakon traži i dobru organizaciju i preraspodelu radnog vremena. A da li je i danas, kada je temperatura počela da raste, obaramo rekorde u potrošnji električne energije? Naša Sanja Belović je na terenu i pitamo je kako to izdržava naš elektroenergetski sistem. A kraja meseca vidjet ćemo kako će to da podnese i naš kućni budžet. Vidjet ćemo koliki će nam biti računi za struju. Sanja? Tako je, Slađana, vidjet ćemo kakvi će nam računi biti na kraju meseca, ali elektroenergetska situacija na području Beograda je stabilna. Kaže se u saopštenju koje smo dobili iz EDB-a da nije bilo nikakvih tehničkih poremećaja na području Beograda što se tiče snabdevanja električnom energijom. Inače, potrošnja za jučerašnji dan, sredu 11. januar, iznosila je 36,5 miliona kilovat sati i slična potrošnja očekuje se i u toku današnjeg dana, ali posle 6 dana neprekidnog debelog minusa, konačno u Beogradu je temperatura u plusu, tako da se nadam da će svima biti lakše. Studijom. Hvala ti, Sanja, na uključenju. Još se vidimo do kraja emisije. Veliki kvar na toplovodu u centru grada otklonjen je i trebalo bi do sada da su svi stanovi zagrejani. Marko Stojanović, gradski sekretar za energetiku, je gost Hronike. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Dobro gledacima. Priča se da je cev koja je pukla u Dušanovoj ulici, s jedne strane verzija je da je cev stara svega šest godina, ili da ju je nagrizla so, ili da je, pošto je ispod tramvajskih šina, od težine pukla. Šta je zapravo uzrok ove havarije? Znate kako, u ovom trenutku prioritet kolega iz elektrane koji su tome radile nije bio da vrši uviđaj i zbog čega i kako cev pukla, nego prosto zbog velikog kvara. To je cev prečnika 700 mm. 700 podstanica na toplani Dunav je ostalo bez grejanja, bez mogućnosti da bi toplotnu energiju. Jedan veći deo centra grada bio bez grejanja i fokus je bio da se što pre sanira naprsla cev i da se omogući punjenje sistema i isporuka toplotne energije građanima. Jutro su 9 sati su radovi završeni, počelo je punjenje sistema. Oko 12 sati je grejanje počelo da stiže u stanove i sada ceo taj deo grada koji je 24 časa bio bez grejanja ima toplotnu energiju. Dobro, do juče je elektroenergetski sistem gotovo besprekorno funkcionisao sa nekim manjim iskakanjima. Međutim, ovo je pokazalo da postoji neke slabe tačke. Mislim, svesni smo mi toga. Dakle, koje su najslabije tačke sistema? Mi smo koji se time bavimo, još više svesni toga. Znači, apsolutno je prioritetna aktivnost kad je u pitanju sistem isporuke toplotne energije u Beogradu, sistemska zamena toplovoda. U prethodnih 15 godina značajna finansijska sredstva su uložena u potpunu rekonstrukciju i izgradnju novih izvora. Sve podstanice, znači skoro 9000 podstanica je potpuno automatizovano. Ono što spaja te dve stvari u sistemu, znači to je toplovod, podsjećam, to je preko 1400 km toplovoda. Znači imamo deonice koje su stare i 40 godina, gotovo 50% toplovode mreže je starije od 20 godina. Dobro, ali mi ovdje ne pričamo o nekoj cevi koja je bila stara 20, 30 ili 40 godina. Mislim, to i jeste paradoksalno da se dogodilo na onom delu gde nisu toliko stare cevi. Havarija je havarija. Slažem se. Znači, i podjednak je problem kao da je stara 30, nije važno uopšte. Imate situaciju da kupite novi uređaj, pa posle mjesec dana. Znači, prosto to su situacije na koje realno ne može da se utiče, niti to može da se planira. Znači, mi tačno znamo na bazi analiza u prethodnih 5-6 godina, prave se analize gde najviše dolazi do pucanja cevi i u tom smislu mi imamo vrlo jasnu sliku o tome koji je najugroženiji deo sistema. I niko se neće znati, Banovo Brdo je recimo najugroženiji deo sistema po pitanju pucanja toplovoda i tamo maltene na dnevnom nivou imamo intervencije koje nisu sa ovakvim posljedicama, su na manjem profilu cevi. Ali ono što je potpuno jasno jeste da se radi o nepredviđenim kvarovima
I u tim okolnostima dve stvari su moguće. Prvo, da se što pre taj kvar otkloni, a drugo, da se sistemskim aktivnostima planira zamena toplovoda. To je ogroman projekat. On je ušao kao prioritetan i u strategiju razvoja Beogradskih elektrana. Mi imamo plansku aktivnost za zamenu toplovoda i u toku su razgovori sa potencijalnim partnerima koji treba da omoguće finansiranje tog 10-godišnjeg projekta. Znate što moram da vas pitam? Kvar je nastao juče nekdo oko 15, je li tako? 15.30. I radilo se zaista sve vreme. Oko 15.30 je došlo do kvara. I radilo se sve vreme, jeste. Ali zašto je toliko dugo trajala ta popravka? Znate, ako se juče to dogodilo u 15.30, pa jutros do 9, to znači da je bilo ozbiljno i veliko. Radilo se čitave noći. Kvar je bio na cevi koja je profila 700 mm. Znači, to je maltene jedna od najviših profila koji se koristi u isporuci toplotne energije. Prvo treba naći mesto kvara. Znate, na jednom tako velikom prostoru termovizijski nije to lako i utvrditi i tako dalje. Kad je utvrđeno, u najkraćem roku su izvršene sve intervencije, kolege su radile celu noć i takvi kvarovi se proseku saniraju za 8-12 časova. Te kada nemate grejanje uopšte, onda shvatite koliko god da je ono loše ili srednje, vam to mnogo znači. Moram da vas pitam sada drugu stvar. Je li ima dovoljno grejalo se 24 sata već nekdo od decembra, je li tako? Tako je. Znači, je li imamo dovoljno energenata? Da, energenti su obezbeđeni. Uh-huh. Znači, sa tog stanovišta i pre početka grejne sezona i sada vrlo odgovorno kažemo da su za grejnu sezonu energenti obezbeđeni. U decembru mesecu smo imali prosječnu temperaturu na dnevnom nivou 0,7 stepeni, što je najniža prosječna temperatura u decembru proteklih 15 godina. I u decembru mesecu smo upravo, zahvaljujući činjenici da smo više od skoro 23 dana imali 24-časovno grejanje, oborili rekord na mesečnom nivou potrošnje gasa. Potrošeno je 80 miliona kubnih metara gasa. Dobro, ali ćete mi objasniti sada još jednu stvar, odnosno gledalcima. Pod uslovom da je tehnički sve u redu, da nema ovih iskakanja, havarija i tako dalje. Kako je tako neujednačeno grejanje u Beogradu? Dok sa jedne strane imate one koji moraju da se dogrevaju, sa druge strane imate neke druge koji moraju da drže, ona, bez namere da sad vi njima smanjite grejanje, nego vas prosto pitam, neuravnoteženo je. Drugi drže otvorene prozore na kant da bi mogli da izdrže toplote u stanu. Gledajte ovako, svugde gde je isporuka toplotne energije se plaća na bazi paušalnog obračuna po metru kvadratnom. Svi plaćaju isto. Da, nemoguće je uticati, znači, upravo tome. Osim što neki plaćaju i struju i grejanje, a drugi moraju da otvore prozor. Malo pre smo spomenuli činjenicu da postoje različite starosti toplovoda. Negde postoje gubici u toplovodu, negde ne postoje. Oni se uvek ne mogu izmeriti. Pa sama činjenica da su neki stanovi, odnosno u pojedinim zgradama većim sa više ulaza, podstanica nalazi u jednom ulazu i da je najbliža stanovima koji se nalaze u tom ulazu, prosto govori da što energija putuje dalje, ona se u tom putu gubi. A znači, može nešto se uradi na to? Pa jedini lek i za sve to jeste da se obezbedi naplata po utrošku, da u svakom stanu postoji mogućnost komfora i podešavanja te temperature. 40 godina se sistem razvijao na jedan način, to sad ne može da dođe preko noći. U posljednjih 7 godina sve novi objekti u zgrade koje su u Beogradu napravljene su na obračunu po utrošku. Jeste, moraju i ovi drugi nekako da se greju, pa i tu mora se nađe rešenje. Dobro, želim vam da ovih problema, kao što je bilo sinoć, ne bude. Da ih nekako izbegnemo do kraja ove zime, ako je moguće, nadamo se. To je i naša želja i u tim okolnostima jedino što možemo da uradimo da što brže i kvalitetnije. Inače, u tokom ove grejne sezone imamo broj primetbi, odnosno na nivou koji je otprilike kao i prošle godine. Nemamo neki značajan broj reklamacija veći ili nešto što bi ukazivalo. Ostalo mi sami znate, prethodna dva meseca nije bilo priča puno o grejanju itd. I to je vrlo, vrlo značajno. Marko, hvala vam što ste bili gost Kronike danas. Hvala vam najlepše. A danas je bilo manje povreda na ledu nego prethodnih dana. Da li smo to postali oprezni? Naša Sunčica Orašanin je na ortopedskoj klinici na Banjici. Sunčice, kakva je trenutna situacija?
Iako je danas manje leda na ulicama, bilo je mnogo posla za dežurne lekare na ortopediji Banjica. U ovom trenutku čekonica je prepuna i oko 40 pacijenata čeka na pregled. Do sada je na ortopediji na Banjici pregledano više od 150 pacijenata i oni su uglavnom dolazili zbog padova na snegu i ledu. Od toga je 20 njih zadržano na operaciji i daljem lečenju. Kako nam kažu ovde u bolnici, više posla bilo je u ponedeljak. Tada je primljeno više od 200 pacijenata, operisano čak 40 i tada su se uglavnom pacijenti javljali zbog padova na snegu i ledu. Poseban je oprez neophodan na klizavim trotoarima, pešačkim prelazima, ali i stepenicama u podzemnim prolazima. Lekari nam kažu da iako zvuči beznačajno, važan je savet da dok hodamo na ledu ne držimo ruke u džepovima, jer u slučaju pada se ne možemo zadržati. Meteorolozi za sutra najavljuju ledenu kišu, tako da će dodatni oprez svakako biti neophodan. Temperatura neće biti u minusu, minimalna će biti nula, maksimalna 7 stepeni. Toliko za ovo uključenje sa ortopedije Banjica. Slađo. Hvala ti, Sunčice, na uključenju. A bez obzira na ledene dane, toplo je oko srca ovih dana bilo našem sugrađaninu Draganu Mladenoviću. Godinama je čekao da rasproda petogodišnje zalihe i svoje radnje. Juče su mušterije stajale u redu. Danas zaključena vrata, a juče red ispred radnje u Kursulinoj ulici. Natpis "Nema sanke" razočarao je mnoge. Dragi Mladenović je samo juče prodao 400 ručno pravljenih sanki i rasprodao petogodišnje zalihe. Doduše, dodatno je motivisao potrošače sniženjem. I u otvorenom tržnom centru zadovoljni su prodajom. Kada ste najviše prodali sanki i koliko? Najviše juče je prodato 20 komada. Inače, po 2-3 komada dnevno, do 5, najviše. Prodavac se seća da je poslednji put pre 10 godina prodavao 100 sanki dnevno. Cena od 1500 do 2000 dinara, kažu, nije menjana 5 godina. Svi prodavci u otvorenom tržnom centru sanke nabavljaju od istog proizvođača iz Kruševca, koji letos nije procenio da će sanke biti toliko tražena roba. Proizvodnji više ih nema, znači samo zalihe koje je uzeo, to je... Inače, više ih ne proizvode zbog ogromne hladnoće, ne može ni da se rade, nemaju ni materijala, nisu se pripremili za ovu godinu, znači samo zalihe koje ima. U prodavnicama obuće ovih dana prodali su 10 do 15% čizama više, negde su za 6 dana sve rasprodali. U prehrambenim prodavnicama najviše se traži limun. Ima ga dovoljno, ali zbog loših vremenskih uslova kamioni se duže zadržavaju na granici. Na pijacama gotovo da nema nikoga. Malo i trgovaca i kupaca. Film Santa Maria della Salute za manje od mesec dana videlo je skoro 90.000 gledalaca. Vojin Ćetković večeras je gost Hronike. Vojin, zdravo, dobrodošao. Zdravo, bolje vas našao. Je bila očekivana takva reakcija publike? To je impozantan broj. Za manje od mesec dana. Pa ja se čak očekivao i više. Stvarno? Da, da, jeste, jeste. Ja mislim da je i ovo nevreme uticalo da... Manje ljudi idu u bioskop. Da, međutim, ja uvek grešim u tim nekim procenama. Ali najbolja reklama za film jeste to od usta do usta i za pozorište i za film. Tako da, ovi ljudi koji su odgledali film, oni nam šalju nove gledalce i koliko mogu da primetim, iz dana u dan je sve veće i veće gledalce. Šta kažu oni koji su gledali film? Pa kažu, ili kažu konačno da smo nešto odgledali toplo, lepo, konačno se priča o poeziji, o nekom vremenu koje je bilo nevinije i lepše od ovog našeg vremena. To je prva stvar. Druga stvar, gde god smo igrali, gde god je bila premijera filma, nekako su ljudi, nas glumce, nekako sve prilaze pa nas onako pipaju. Aha, da vidite, dosta je stvarni, je li to? Ma da. Davno nisam vidio toliko i ozarenih lica i toliko uplakanih, naročito žena. Onda mi je dosta prijatelja reklo, muškaraca, da su pustili suzu na...
Ja se sećam, pred početak snimanja ste bili ti, Tamara, ovde i mi smo tada pričali. U snimanje je mnogo uloženo. Dakle, savršeni kostimi, mnogo glumaca, mnogo ljudi. Da li je suština to, zapravo to ulaganje u samom startu i ta neka dobra atmosfera koja je postala na samom snimanju? Ja mislim da tu sve živo ima uticaja na proizvod i atmosfera i to vidi se kad je nešto bogato, kad je uloženo, kad ima 200 statista, kad su glumci ne samo u jednom kostimu. Mislim, prosto to se vidi. To se vidi iz aviona, produkcija se vidi odmah. Možemo mi malo nešto da zavaramo ili nešto pomoću štapa i kanapa, međutim, to se vidi. Pogotovo kad je epoha u pitanju. Je sad bilo lakše ili teže? Kostimi su fantastični, gledano nama sa strane. A kad treba da glumiš, imaš kostime. Tamara mi je rekla da njoj bilo to potpuno fantastično. I da su to kostimi koji mogu da se nose na plus 40, a mogu da se nose i na minus. I da to nema nikako... Ne znam koji je ovo put da radim sa Ivankom Krstović, tako da... Tu nema priče. Ma kakvi, pa to je... Divno. Ti si neko ko je dosta proučavao Lazu Kostića. Jesam, pa morao. Šta si sve saznao? A ono što mi obično lajci ne znamo. Šta sam saznao? Saznao sam, to je toliko mnogo priča o Lazi Kostiću da ne znam ni odakle bih počeo. Drugo, često sam u Vojvodini, tako da tamo postoje ljudi kojima su pričali dedovi, pa njihovim dedovima dedovi koji su poznavali Lazu Kostića. Onda je toliko različitih priča. Onda ima dosta građe kod nas. Mnogi su pisali o Lazi Kostiću. Drugo, taj toliko bogat život tog jedne gromade ljudske. Ne znam čega sve nije bio osnivač u to vreme. Znaš šta, mnogi su u šali prečali i da jeste i da nije bilo između Laze. I Lenke sad više nema ništa, sad je gotovo, sad je to tako. To bi bio pogrešan put. Ja sam pitao Šotru, na šta idemo? Se dodirnu ili se ne dodirnu? Se poljube ili se ne poljube? Ne znam koliko će to današnjem gledalcu da bude blisko ili ne. Međutim, to je toliko univerzalno. Ljubav je univerzalna i mislim da se nije mnogo promenilo vekovima. Možda su se načini neki promenili udvaranja ili ne znam čega sve. Ali u suštini osjećaj je isti. I to stanje kad te obuzme, to stanje zaljubljenosti, to je isto. Isto kao što je bilo i tada. I prosto mi smo se odlučili za ono što je u scenariju. I mislim da je to jedini normalan i jedini pravi put. Da smo nešto ubacivali, bila bi konstrukcija čista. Ovako smo se bazirali i akcenat je dat, izvučena je ta melodrama, najbitnija iz njegovog života u stvari, njegovog stvaralaštva. Pretpostavljam da znaš, jer si učestvovao od samog početka. Film jeste sad aktualan, o njemu pričamo najviše. Koliko će se serija koja će biti prikazivana kod nas ovde na RTS-u razlikovati od filma? Ili će to biti to? Kako ne, pa serija je mnogo obimnija. 170 ili 180 glumaca je prošlo kroz seriju, igralo u seriji. Onda u filmu su samo naznačeni neki od likova, neki od naših velikih, možda i najvećih glumaca igraju u seriji. Ovde je izvučena samo ta melodramska crta. Čak i tu je Šotra, prva verzija je trajala, ne znam, 3,5 ili 4 sata. I to je Šotra morao da reže i imao je muku da izbaci neke scene. Mnoge scene su skraćene bukvalno da bi tekla ta neka priča kroz film i da bi mogao film da se gleda, da ne traje toliko, ne znam, 5 sati bi trajao. Dobro, ali ti kao neko koji je bio najduhovitiji na ovom snimanju i tu se cijela ekipa se složila. Nisam više. Dobro, si zadovoljan sam kad pogledaš sve sa strane. Pa zadovoljan, ne znam. Nisam ja nekako, sve sam manje oduševljen nešto rezultatom. Ali ne možeš da budeš, da kažeš nisam zadovoljan. Pogledaj rezultat. Pa dobro, zadovoljan li, mogu da budem zadovoljan procesom ili da ne budem zadovoljan procesom. Jer to je, ovo sad što film živi mimo mene.
Ono što je film živeo, živeo je pre samog snimanja i u toku snimanja. Ali si ti deo ovoga i što živi sada? Jesam, ali ja sam završio s njim. Ja idem već dalje. Ja imam, radim Don Juana u Jugoslovenskom dramskom pozorištu. Ja sam ceo u tome. Je li to proba sa koje si došao? Jeste, to je proba sa koje sam došao. I očekujemo premijeru 25. februara. I mislim da će biti da će biti onako baš dobro. Zato kažem da sam proces je meni važniji nego sam rezultat. Dobro, dakle, mi čekamo seriju koja bi trebalo za jedno mesec i po dana da krene na RTS-u. Biće prilike da se vidimo ponovo ovde. Hoćeš da nam kažeš nešto još o Don Juanu? Ko igra još sa tobom? Premijera, rekao si, u februaru. Da, glavne uloge igramo Sergij Trifunović i ja. Tu je još Voja Brajević, Goran Daničić, Dubravko Jovanović, Marko Bačević, Milica Janevski. Koga sam zaboravio? Nekoga sam zaboravio, sigurno. Neće se naljutiti. Neće, ja mislim da neće. Dok čekamo premijeru, ekipa... Režira Gočin Stojanović, eto to. Ekipa obećava, stvarno. Pa da, i pisac je dobar, talentovan. Hvala ti, Vojne, što si bio s nama danas. Hvala i vam. A prema poslednjim prognozama, ledene kiše neće biti, bar neće biti večeras. Naša Sanja Belović je na mestu gde se atmosfera polako zagreva pred veliki sportski duel. Crvena zvezda večeras igra sa Fenerbahčom. Sanja? Tako je, Slađa, evo nas ispred ove čuvene hale gde se održavaju košarkaške utakmice. Ja sam sa najvatrenijim navijačima za naš klub, naravno za Zvezdu. Vidite i po njihovim obeležjima. Večeras od 20 sati 45 minuta igra se čuvena utakmica Zvezda Fenerbahče iz Istanbula. Moramo reći da Zvezda ima 4 pobede u nizu, 8 pobeda ukupno i 8 poraza, ali Fenerbahče je takođe mnogo jak. On je prošle godine bio finalista, a naš Željko Bradović je njihov trener, kao najtrofejniji trener, a Bogdan Bogdanović igra, nažalost, za njihov tim. Ali kako će biti večeras? Hoće li Zvezda pobediti? Ja mislim da će pobediti i jedva čekam da počne utakmica. A koliko vam je trebalo to da se našarate po licu? Čekaj, ukreni obraz da ti vidi Slađa, molim te i gledoci. Koliko ti je trebalo da se spremiš? Pa nije puno, negde oko 5-10 minuta. Dobro, zime je li ima, nema? Ima. Ima, hladno i sad? Da. Jedva čekamo da uđemo, ali mislimo da ćete se malo duže čekati i tako. Pa svaka vama čas, baš ste došli ranije sad, ipak je utakmica u 15 do 9. Mi jedva čekamo. A šta kaže momak? Pa najavili su da dođemo ovde u 6. I ko će pobediti? Zvezda. A kakav je Fenerbahče, jak? Da. Pa dobro, ali nama niko ništa ne može, svi ste se opremili. Još da kažemo da ledena kiša se očekuje prema radarskim osmatranjima tek pred zoru. Inače, za vreme utakmice trebalo bi da bude suvo vreme. Ovde dosta policije, dosta obezbeđenja. Inače, saobraćajna gužva je velika oko hale Pionir. Treba biti obazriv i oprezan, mada je temperatura sada u plusu, ali treba biti oprezan i pred zoru, kažu, kada se očekuje ledena kiša u Beogradu. Studio. Hvala ti, Sanja, na uključenju. A muka kada pada, muka i kada se topi. Ko je zadužen za uklanjanje snega i leda sa krovova zgrada? Kada sneg i led postanu problem, stanari sami organizuju akciju čišćenja, kao što je ova ispred zgrade na Konjarniku. Dok jedni lopatom uklanjaju sneg, drugi posipaju so. Angažovan je i radnik koga stanari plaćaju da svakog jutra čisti sneg. Kad je ovakva situacija, čistimo puteve kuda stanari moraju da izađu iz zgrade i da se vrate u zgradu. A to je na onom glavnom mestu kod onih mi zovemo klizna vrata. Tamo postoji jedna strma ravan betonska koja ukoliko nije posoljena, nije sipana so, ona predstavlja vrlo veliku opasnost. Zato naročitu pažnju poklanjamo da ovaj deo za izlazak iz zgrade bude očišćen i, što kaže, bezbedan potpuno. I opštinari su zasukali rukave i uzeli lopate u ruke ili, bolje reći, angažovali domare i sekretare mesnih zajednica da čiste sneg, kao što je slučaj u opštini Zvezdara.
opština Zvezdara kao dobar domaćin je organizovala svoje zaposlene da čiste pre svega ovaj plato i prilaz stepeništa opštini. Isto to radi i ispred samih mesnih zajednica, sekretari su za to zaduženi i to konkretno ovde ispred opštine Zvezdara od 6 sati ujutru. Ovo je pogled sa 28. sprata zgrade Rudo 2 na Konjaniku na beogradske krovove. Sneg će narednih dana početi da se topi, a onda preti opasnost od ledenica. Obaveza je skupština stanara da pokušaju sami da uklone ledenice. Ukoliko to nije moguće jer sve nalaze na posebno visokim mestima i tako dalje, oni treba da o tome obaveste Beokom servis i tada dolaze naše specijalizovane ekipe koje naravno imaju opremu za uklanje ledenica. Ono što je važno to je znači da predstavnici skupštine stanara kontrolišu svoje krovove, da vode računa da li se pojave ledenice, da ako se pojave ledenice, dok čekaju da dođe ili dok sami to ne urade neko, ograde taj prostor, odnosno upozore građane da tu postoje ledenice, kako zaista ne bi došli u situaciju da nečiji život bude ugrožen zato što je neko nemar. Čišćenje snega i leda na beogradskim ulicama pod lupom je komunalne policije. Dok je padao sneg, komunalna policija obilazila i upozoravala građane, odnosno skupštine stanara i korisnike poslovnih prostora na obavezu uklanjanja snega i leda sa javnih površina, dok ćemo danas i sutra i u narednom periodu kontrolisati da li se poštuju odredbe, a kazne su u iznosima, kada je u pitanju pravno lice, 50.000 dinara, za preduzetnika je to 25.000 dinara, dok je za fizičko lice i odgovorno lice u pravnom licu 5.000 dinara. Ekipe Beograd puta su tokom noći i tokom dana posuli po gradskim ulicama 580 tona soli. Počelo je čišćenje ulica drugog prioriteta, a kako kažu meteorolozi, noćas nas očekuje i ledena kiša. Zato budite oprezni ukoliko vam eventualno zaprete ledenice sa viših spratova vaših zgrada. A ovih dana stižu slike snega iz gradova gde ga obično nema. U Dubrovniku je palo 5 cm snega, a zabeleli su se i Budva i Herceg Novi. Žitelji Herceg Novog kažu da ne pamte kada je poslednji put bilo snega, a u Dubrovniku je bilo problema u saobraćaju. Da podsjetimo, snega je tokom nedelje bilo i na Svetoj Gori. A gost Hronike večeras je Vladimir Đurđević, klimatolog sa Instituta za meteorologiju. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Dakle, pre nekoliko dana sam ja počela emisiju time kako bio neki veliki minus u Beogradu, ali kako nije tačno da nikada to nismo imali, jer je tačno da ne pogrešim. 10. januara, pre nešto više od 150 godina, zabeležena temperatura od minus 26,2. Šta sada to znači? Da mi, pošto smo bili negde, nismo baš bili toliko u minusu, ali je li to znači da je sa klimom sve u redu ili da nešto nije u redu? Pa sa klimom nije u redu, mada ovaj hladni talas koji smo imali bio uobičajen u našim krajevima pre 30. godina, 80. godine recimo, su bili značajno uobičajeni ili češći ovakvi hladni talasi. Međutim, zadnjih 15-20 godina oni su se proredili, tako da posljednji ovakav talas smo imali 2012. koji je bio daleko jači od ovog talasa, pa zbog tog našeg odvikavanja od tog vremena koje nije toliko hladno i sa velikim količinama snega, ovakve situacije obično izazivaju znatiželju ljudi i novinara u smislu da prate koja je najmanja temperatura bila tog dana, gde se šta desilo, koliko je palo snega i tako dalje. A moram da vas pitam sad jednu stvar. Vi ste bili u Americi, pratili ste malo kako oni rade s tim prognozama i tako dalje. I sad, mi smo vrlo često skloni da kažemo, e sad, evo ovaj sneg, pa ovaj minus, to nam je neko namestio, to nam je poslao i tako dalje. Je li tačno da čovjek može da utiče na, ne znam, količinu padavina, na poplave, na... Ne, to je vrlo teško. Znači, jedina stvar gde za koju, kako mi to zovemo, neki veštački uticaj na vreme, jeste to zasijavanje konvektivnih oblaka, to su ti letnji oblaci koji daju velike količine padavina. I postoje određene naučne istraživanje, eksperimenti kojima je pokazivano da ukoliko se ti oblaci sjavaju određenim substancama, može doći do povećanja određene količine padavina ili do smanjenja. Međutim, ta istraživanja su uglavnom pokazala da mi tu i dalje ne možemo da budemo sigurni da li mi zaista utičemo na te procese ili ne utičemo. Ali to je jedina stvar gde su ljudi pokušali da malo modifikuju vreme u odnosu na ono što su prirodni procesi. Kada govorimo o ovim velikim procesima, kao što je sada bio ova situacija, inače ova situacija se desila zbog nečeg što mi zovemo retrogradni ciklon. To je zanimljivo ime. Kod nas obično vreme dolazi sa zapada i onda taj sistem koji donese padavine ili hladno vreme posle nekoliko dana prođe preko nas i ode na istok. Međutim, ovaj put smo imali situaciju da se taj ciklon spustio
u naše krajeve, otišao je malo istočno i onda se vratio nazad, što se vrlo retko dešava. Kako to objašnjavate? Eto, to nikada nije bilo, pošto volimo to da kažemo. To ne da nikada nije bilo, recimo 2014. isto bila situacija kad su bile velike poplave, bila situacija da smo isto imali taj retrogradni ciklon koji je umjesto da bude samo dan, dva iza naših krajeva, bio nekoliko dana. To smo imali ovih dana istu situaciju, a to je posljedica nekih cirkulacijnih sistema koji su planetarnih razmera. Znači, pošto postoje neke oblasti gdje je pritisak visok, neke oblasti gdje je pritisak nizak i usaglašavanje kretanja tih sistema velikih razmera u stvari doprinose tome. To se retko dešava kod nas da imamo te retrogradne ciklone, ali se dešava povremeno i obično kad je kod nas taj retrogradni ciklon, da imamo tako nekoliko dana s intenzivnim padavinama ili malo duži hladni talas ili tako neke stvari. A da li ovako hladna zima znači da ćemo recimo imati, pošto neki naši meteorolozi tvrde da se ciklično smenjuju letna zima i tako dalje, da li sad ova hladna zima i ovaj minus znači da ćemo, na primjer, imati vrelo leto? Ne, znači to je isto vrlo... Imaju tako ljudi neka vjerovanja ili zapamte neke stvari iz prošlosti koje su desile, pa onda pokušavaju da nađu neke veze između... Ali ima tu neke veze? Pa ne, nema veze. Znači, prvo i klima i atmosfera je jedna od osnovnih osobina i klime na zemlji i atmosfera jeste ta neka haotična komponenta, odnosno da se stvari ne ponavljaju. Ukoliko bi se stvari ponavljali što se tiče klime i što se tiče vremena, meteorolozima bi bilo znatno lakše da prognoziraju vreme. Pošto bi znali te cikluse, onda bi mogli lepo da kažu, aha, evo sad je 7 dana bilo sunce, pa će 3 dana da bude kiša, pa 7 dana sunce itd. Međutim, i klima i vreme imaju neku haotičnu komponentu koja inače nije samo haotična zbog te reči, nego postoji cela teorija u fizici koja zove teorija haosa, koja je upravo priča o tome da su jednačine koje opisuju razvoj i evoluciju tih sistema iz kojih se razvija vreme i klima, da su nepredvidivi u nekom obimu upravo iz te neke svoje haotične komponente. Tako da ne postoji ta vrsta periodičnosti koja je pravilna. Znači, mogu da se uoče neke periodičnosti, ali to je daleko od pravila na koje bi mogli da se osiguramo u smislu da mi kažemo aha, hladna je zima, znači bit će toplo leto ili bilo je kišovito leto, znači bit će, ne znam, topla zima ili takve stvari. Ali potpuno, ja se nadam da ćete sad i gledaocima da ponovite ono što ste meni rekli. Dobro je da smo mi sad iz ovog minusa izašli i da ne bi trebalo da imamo ponovo nešto slično. Ne bismo trebali, da. Znači sutra će temperatura bude u plusu, u toku dana se očekuje kiša. U toku noći blagi pad temperature koji može da dovede do pojave ledene kiše o kome ste vi već pričali, što je dobro zato što ljudi treba da se pripaze. Ta ledena kiša zna da napravi velike probleme. Posle toga ćemo opet ući u jedan kraći period, malo hladnijeg vremena, ali nas ne očekuje verovatno. Trenutne prognoze pokazuju da ne bi trebalo narednih 15-20 dana da imamo ponovo ovako intenzivan, da kažem, malo intenzivni hladni talas kao što je bio ovaj. Tako da već kad se približimo prvoj polovini februara, tu možemo već da odahnemo, da polako izlazimo iz zime i da očekujemo lepše vreme. Dobro, a što se tiče snega? Hoće ga biti kad deca budu na raspustu? Pa, snega trenutno ima. Ne verujem da će ovih dan dva plusa da će da otopi snega, tako da će vjerojatno nešto ostati snega posebno na planinama. Što je dobro, ko provodi raspust na planini, tamo će ga skoro sigurno biti. Dobro, onda se vidimo za jedno 15-20 dana. Znam da ne volite vi meteorolozi da pričate o tome unapred toliko. Hvala što ste bili gost Hronike danas. Hvala vam. A grad se za ovu zimu pripremao kao nikada do sada i dočekao ju je spreman, a svi problemi koji se dešavaju usled ledenog talasa se rešavaju. To je poručio danas gradonačelnik Beograda Siniša Mali. Ne mislim da imamo vanrednu situaciju, s obzirom da je sneg padao 20 sati, da smo imali 7 ili 8 dana ledenog talasa. Nažalost, neke stvari se dešavaju, kao što je pucanje vodovodnih cevi starih i do 40 godina na koje ne možemo da utičemo, ali ih rešavamo. To je rekao Mali. On je zahvalio radnicima Beogradskih elektrana koji su proveli čitavu noć otklanjajući kvar na delu magistralnog toplovoda kada je pukla cev stara samo 6 godina. Naravno i vaše fotografije stižu u našu redakciju i vezane su uglavnom za vreme. Sneg i led i dalje na vašim fotografijama imaju primat. Kada led okuje reku, fotografije sa Dunava kod Pančeva poslao nam je redovni gledalac Beogradske hronike Goran Jovičić. Drugi ugao i drugi autor, Jasmina Nikitović, nam je poslala ove fotografije, takođe sa Dunava, snimljene su danas. A oni su neponovljivi zato što su šampioni u bazenu, ali i drugari van njega. Takve su i anegdote o našim vaterpolistima. Dušan Mandić čuvao je krompir koji mu je dao Slobodan Nikić na olimpijskim igrama u Riju sve do dodele medalja. Posle slabijeg starta nešto je trebalo da donese sreću vaterpolistima. Ovo je samo jedna od anegdota koje se prepričavaju među članovima vaterpolo reprezentacije, a knjiga Neponovljivi na šaljiv način prati njihove uspehe u poslednjih 8 godina. Teško je reći gde se najčešće događaju te anegdote. Ima ih
ponekad i u autobusu, u svlačionici, za ručkom, večerom, nekad u sobi, nekad na sastancima. Bilo ih je naravno mnogo, neke čuvamo za sebe, ne dijelimo ih sa drugima, a neke će čitaoci naći u oni koji dođu do knjige. Slobodan Nikić i Živko Gocić odrasli su na Banjici i svakog dana su gledali Novaka Đokovića kako odlazi na treninge. Komentarisali su da ne treba da se bavi tenisom, nego fudbalom ili vaterpolom. Danas se toga rado prisećaju. Od Pekinga do Rija priče sa ivice bazena i iz raznih situacija. Vaterpolisti su autori, a na papir je sve stavio novinar Dejan Stevović, koji je sa reprezentacijom već 17 godina. To su neke i neki razgovori i sa igračima i sa trenerima, stručnim štabom, vođeni u nekoj opuštenijoj atmosferi koji nisu bili uvijek ni za novine. Ovoliko interesovanje za knjigu vredno im je koliko i medalja. Velika je stvar za sve nas što konačno imamo jedan ovakav materijal i što će to ostati zaista i budućim generacijama da bolje shvate šta je reprezentacija Srbije u vaterpolu. Od Andrije nismo čuli ni jednu anegdotu. Kažu da je njega najteže nasmijati. Sa druge strane, najveće šaljivdžije su Slobodan Nikić i Milan Aleksić. I došli smo polako, ali sigurno do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Čuli ste šta kažu meteorolozi. Sutra moguće pojava ledene kiše, zato budite pažljivi, ali dobra vest je da više neće biti bar u narednih 10 do 15 dana ovog velikog minusa kao što smo ga imali. Naravno, gledajte RTS, sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama i YouTube kanalima RTS-a. Snimak ove emisije na kanalu BGD TV1. Gledajte RTS i ja vas pozdravljam, vidimo se sutra. Doviđenja!